Dami pozdrav svima, moj je Miroslav Zuha, ja sam iz Bele Crkve, za oni koji mene poznaju. A današnja tema je vezana i za moj život i da pokušam da dam primjer drugima. Radite ono što najbolje znate. Ja sam mnogo zanata prošao kroz moj život, međutim, morate pronaći nešto, imamo po 5-6 talenata u sebi, i probajte ovo, probajte ono, pronađite ono što vam najbolje leži, što volite da radite, i samo to radite, nemojte svaštariti, nemojte. Evo vam samo jedan primer, uglavnom grešimo na tome zato što nemamo para. I onda trebamo se okrećiti. Nemamo para da platimo profesionalca, da platimo molera. I onda ćemo u farbare kupiti onu svu opremu koju mi smatramo da je potrebna, i sad sklanjamo stvari i krećemo, pravimo redaloma, krećemo sa molerajem. Nismo to možda u životu ranije radili, možda nam neko i pomogne, međutim, desit će se sigurno da, pošto nemamo iskustva, neće nešto ispasti dobro, suviše će to dugo da traje, i na kraj otegne se nekoliko dana i kao sad mi se to trljamo u ruke, nešto smo uradili. Ne, nismo, verite mi, izgubili ste svoje vreme koje je najvažnije. Znači, to vaše vreme koje ste mogli da upotrebite na nešto drugo, ste izgubili, a niste ni dobili pravi kvalitet, jer da ste platili profesionalca, on bi to došao za jedan dan i napravio sve kako treba i bilo bi super i brzo. Tako i u svim zanatima. Nismo u toku, ne radimo nešto jako često, stalno, nemamo svu opremu, nemamo znanje, nismo uhodani, napravimo neke greške. Nemojte to raditi, molim vas. Sve sam zanate prošao, probao u životu sve i svašta. Pronađite ono, znači završetak ovog videa, pronađite ono što volite, što ćete to raditi sa ljubavlju, radite do svakog dana i dajte maksimum svoj u tome i bit ćete i najbolji. Jer, evo samo jednog primjera, mnogo stvari sam odradio, znači kada pogledam neki kvar, problem, već imam viziju u glavi, kako ću to sastaviti, nadomestiti, napraviti nečeg drugog. Ili taj deo nema da se kupi, ili je skupo, to moramo čekati, negdje ga nabaviti, vlasnik nema para da plati to nešto novo, i onda pokušavam da od toga da to popravim i da to vratim u funkciju. Znate, ja uspem u tome. 99,9% sam uspeo u tome. Međutim, to da je to određeno u nekom servisu i zamenjeno sa originalnim delom, to bi možda bilo za sat vremena. Ja sam izgubio možda ceo dan. Međutim, ja, znate gde sam, ja sam imao možda neko svoje zadovoljstvo što sam nešto uspeo da uradim. Međutim, kada, jako je bitno ko vas tapše po ramenu. Znate, mušterija je uvijek zahvalna i onako, vau, svaka čast majstore, uspeli ste ovo, ono, ponosi se kao, no, mušteri, mi sad dižemo sebe malo kao neke, kao asocijale, malo rastemo. Ali verujte mi, izgubio sam svoje vreme, gubite svoje vreme koje najdragocenije. Radite samo jednu stvar, onu koju volite, i radite se na to. Sve najbolje do sledećeg puta, možda i sutra, jel? Vidimo se, i ako vam se ovo dopalo, lajkujte, podelite, šerujte i učite na tuđim greškama, a ne na svojim. Živite, ćao!